galonja Hamzi Alića i mati od Hamzi Alića. Tetka, raniš ti tu? A, nema... Pa valja neko bi polagat, nije to samo nabavit. A Hamza nabavlja, ti daješ. Sjeno, a? Ja. A zavoli se bikovi, a? Galonja Hamzin. Koji je ljepši? Jel Šaronja, jel dole, jel ovaj? A koje ti voliš više? Pa nešto ovo kao ponekad ne bi jedan zvijezda, kao ovo kao nešto bi... Ko ne bi ono, ja? Znači, bolje je galonja. Ima tri pobjede za redom imu. Biće Hamzi drago kad mu pokažemo. Kolu. Dobro ti. Galonja Hamzin. Oko 930-940 kila, 4,5 godine. Magodnu kaj Hamza more na sve, nema šta. Nema šta, tetka. Uživaš i ti, a? Ja. Ostalo od Adama rahmetli, a? Pa ja, i on je ovako volio, živo, hronio. Ali eto, brzinski ga nestao, pa ajde. Ali eto, ima Hamza, ima sad Davud za volio. E, ima i Davud to voli. Voli Davud pravo. Nema, Davud je to zavolio ko... Kolu, miran galonja, nema šta. Još to pravo, miran je. Medano! Ma drage moje krave! Medano! Samo ruke ne vidim. Ja. Ja medano. Kolu. Mladi Nade od Hamze Alića. Tenkić, crveni i golubić. Puštimo Hamza i rogove sve.
Hamza sam nabavlja, jel de? On je se rodio kod nas. Ovaj mali, ja znao tu. Ja, a ono ga Hamza kupio. Znaš što me rogo je ovom golubiću fin? Frizera je rad, ja. Struja. Malo. Jesu oba bila tamo u Srebrenici na ispaši? Jesu oba, znači. Hamza to redovno svake godine u Srebrenicu vozi. Jo. Pa i Brezanja, ja mislim, 2 godine bio. Pa ja. I Malonja je bio 1 godine. Pa ja, tamo vozi Elvir, vozi Kibe, vozi je svi on tamo. Jo. Dobra ispaša. Jo, odno tečni, a subo. Tenkić. Imam za mušterija, za šaronju, za briza ovo gore. Ne znaš ti. Ima Hamza. Amo vidjeti gore i mladu nadu da vidim. Lako je Hamzi dok mama radi. Ljudem udadi, Hamza, idu će sve, i opet uvijek će on živiti, on sve. Pa šalim se, bez mame ništa. Brezane! Brezko! Ovo je Milina, vidite. Brezane. Ono će biti tono. Ovaj! Je li muško? Yes. Brezku, o drago moje gubada. Brizan je dobar, ponuda ima sa svih strana. Pa je dobar, ja, ma vredi im sad su mirni. Ja i volim sad su mirni. Jes mošalo i ozbiljno. Saranja. Mlada nada. O, borac. To sam da neki dan kupili. U sredu, valjda, jel danas? A ja danas četvrtak. U sredu, u četvrtak, a nije bilo. Križa, štiti Hamza i rogove. Ja. Ja šta je? Narašće ona proljeće ko... Ovo je Davudov ljubimac. Ko je on tu? Ovo volio, više nego nota. Brezane. Ti budi nešto ako kapelja, nemoj ti doći da smakniš. Šta? Doći rekao da ne smakne na oni... Jel i narede pušta vam malu čobansu? Ja. A je. Ja puštam, ja, uvijek, nekad ovog, nekad onog. Resku! Pošto ste obatovali sto na rogu.
blizu. Nema šta fini je ovaj. Samo dobio on kila kad sam ga zadnji puta gledao. Drugi put kad dođeš ono s njim. Ovoj. Ovo ćemo. Ej, dragi, ovo je narod. Nek' ti nama... Grehota je to odmah prodat. Živa i zdrava, još puno godina Hanzi hranila. Eto, a doću mi opet kod Hanzi ovdje. Ma ja bi imala vola volja da sad bio i Hanza i Davud. Pogotovo Davud da je bio. Ma Davud je legend. To je to od Hanzi Alića.